Đoda, došla strina. Došla, ja teo se pozdravila, daš me istera. A kako te istera? Ja ne znam zašto ja uđo, on još nisam i seo za ruku pa napolje. Ja velim da pijem jedno pivo, što je red, a on me izvrši samo što mi nije žutno dupe. Ma ja tebi ne verujem ništa, ti čaradaši nije taki. Ma nije on bio taki, a u poslednje vreme šta mu je, đavo bi ga znao. Ne možeš sa njim ni lepo da porazgovaraš, ni da ga pitaš nešto, pa stalno nešto prezire, a zbiče oči kjodanovan. Šta nosiš to? Za Radojku kozje mleko, pomogao sam Roksandu. Od toga nema bolji lek. A Radaši mi nije dao ni to dostavi. To. Ne moš slobodno da ulaziš i tebe će da istera. Mene neće. Se ovo dešava, svi poludeli.